Dobro jutro. Šta imam 8.22, evo išao sam se u 8 prijaviti unutra. Sad je 8.22. Pauzu 9 sati imam. Sad još moram parkirati na 22. Koliko sam se odvikao, mislim koliko se čovjek, koliko mi to ne fali ovdje jutro, sad idem tamo, tu ima kamiona, da li ću biti, koji ću biti na redu, pa će se gurat, jel? Pa dok ovaj preuzme papire, vamo tamo, ti napravi da ti kaže kuć šta, i onda ono, i se čovjek uzme papire, da mi ispuni žig, onako je dao papire, ja uzmem papire, ispunim gore žig, on tamo nešto hoda, ono, baš ga briga, ja sam sad jedan tu, jel? Jo. I čovjek ovo kako se zove. Onda nakon 5 minuta dođe, ne sve kao ono, ima na svim drugim papirima, isto ima kao za potpisat, da li ispuniti taj žig, dobro. Ispunim to i onda uzem papire, treba skopirati i onda on čovjek odi tamo, drži moje papire i usput zalijeva cvijeće na prozor. Tako da to ne može kasnije napraviti. Ega, to je to. 8.43, dva milina. Utovareno. Tako, 8.49 i ja fino krenuo, imam 300 km. Links abbiegen, dann in den Kreisverkehr fahren. 300 km. Neki 4 sata. Evo ti brata manče. Im Kreisverkehr erste Ausfahrt nehmen. Erste Ausfahrt nehmen. Auf Kreisverkehr bitte erste. Kommt mir nicht mal. Die rote Felge. Nach 200 Meter bitte abbiegen. Stavio sam si navigaciju na njemački iz čistog jednostavnog razloga. Da mi jezik ulazi u uho. Ali mi je zanimljivo svaki dan, mislim, ono baš. Svaki dan, pomalo, koliko. 2 km in den Kreisverkehr fahren.
slike je malo. Koliko mi, koliko više razumijem, koliko mi polako ulazi u uho, jel? Hoću se sjećanja neke riječi vraćati mi tako. E, tako, za to, da. Sad vezem 4 sata danas i gotovo za danas. Četvrtak skraćen. Da napravim pauzu veliku. Igra se tamo. Jedan u noći. Dva krenem. U 6 sam u Minhenu. 7 mogu biti, ali najkasnije u 8. Spreman za povratak. Dritte Ausfahrt nehmen. Nehmen direkt, ja. Osa krenem iz Minhena nazad. Kažu da je jedan od većih hrvatskih gradova Minhen. A je istina živa. Jako puno Hrvata. Ima i ostali svih, ali Hrvata jako, jako. I najviše Hrvata ima u Njemačkoj u Minhenu. Im Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen. Kreisverkehr, bitte dritte Ausfahrt nehmen. Ungefähr. Nach einem Kilometer rechts abbiegen. Nach einem Kilometer bitte rechts abbiegen. Ja, ja. Vielen Dank. Blöde war nicht 700 Meter, 600 Meter rechts abbiegen. Bist du ganz verrückt? Oder was? Was passiert mit dir? Rechts abbiegen. Ja, ja. E to je ono što mi se malo kod ne sviđa, što mu treba da uhvati, a da kad uhvati kukonjić poskoči. Ali dobro, to je mala primjetnica, a sve ostalo. Ostalo sve funkcionira, ono. Baš sam udušen, mislim. Koji s Mercedesom. Nach 3 km znači, den Kreisverkehr fahren. I u Mercedesu i u malo jednako ugodno bi fino sjediti vozite. Ja. Jednako ugodno. Ej, Davire, uspori malo, malo si pretjera brzino. Malo si ga prečera, Damre! Sedam banki dosta. Čemo se ganjamo na autocestu kad dođemo. Rekao Makedonac. Evo mamka da mu ga jebam. Evo mamka tako mu ga jebam, ja. Ojoj, ovdje dvije vjetrenjače, lijevo.
A ove dvije su onako one zaobljene iza. I ova jedna je bez propelera. Okolo ima zemlje, okolo u stup, to je valjda friško napravo, ima sve okolo zemlje. Pa izgleda kao da helikopter se zapiči u zemlju, pa su mu kabina i oni propeleri prednji propali u zemlju, a ostalo mu viri trep i onaj zadnji propeler. Tako mi to izgleda sad. E da, pričao sam tamo kad sam došao, onaj si igrao s onim papirima, pa čekaš, ono ti stojiš tamo, bez veze. Mislim, ono papira, on sad odi tamo, skopiraj, daj mi papire, reci koja rampa, pa ti poslije zaljevajci. On je otišao tamo sa onom ženom pričaj, uzelo one na prozor, i tako lagano zaljeva, gleda nešto, raspravlja s njom, pusti njom i onda ode meni kopirat papire sebi i da meni da ove moje druge da mogu ići, jel? Tovariti da begam. A dobro, znači, koliko se lako odvikao do tih stvari, takvi čekanje. Ajde doma kad sam po noćima dosta, uvijek ujutro dođem, uletim s malim kamionom, jedna, dve palete mi daju i opet čimaš dalje. Pa dobro, i ovo je brzo isto, odmah glavu stavim, čajeve stalno mi dolaze, vjerojatno stalno svaki četvrtak dolazim po to. Tako da onaj to brzo da i gotovo riješi. Mislim, brzo je, šta sam tu, koliko sam išao, osam i... Više sam izgubio tamo dok je ovaj te papire, jel? Dobro, sad za drugi put znam kad mi da papire, odmah ima par listova, na svakom listu ima žig, unutar žiga ispisa tablicu, ono, što se traži. Vratit mu i to je to, i onda papire gore na rampu, tovari se, 31 paleta, ali je 11 Nach mjesta. 4,5 Kilometern links abbiegen. Znači ima više paleta jedna na drugoj složeno i upakirano, tako da je 11 mjesta za ovaj, za Koblenz ravno se skoro lijevo, ću Kelni lijevo. Ja ću pravo, geradeaus. Dobar dan. Pa zvao sam ja malo kod tebe, malo se duže zadržao E, pa vidiš. Onog majstora za... Vidiš ovoga, ti si ovoga profulo svoj termin, pa onda je u drugom terminu sam imao drugi poziv, razumiš, tako da sad uspio sam te ubaciti u novi termin, evo Pa ne, stvarno, stvarno, prosim. Ma nema taj, ma šalim se, pa nema veze šta ti je. Bila me zvao ženu, pa, zvao ženu, pa me zvao kolega, pa prekidala mi jedno drugo, pa se gubio signal i to vidim sad da si ti zvao među vremena, ajde rekao da ti sad zvan. I da te zezo da si puno termin. Možda si po UCC vremenu si ti, jel? Čekaj samo da ja ipak stavim slušalice, pošto ovako to neće. Samo sekundu da ubode slušaj. E, jel me čuješ sad? Čujem. E, super. Zato što onako sam držao ga kao telefon, a ovako je bolje, zato što mi je mikrofon onda ispod brade, ne mora se teriti. Razumeš, a i bolje te čujem kad su mi sluške u ušiju. Zadržao sam se zato što je bio neki banalni kvar. Pravica na vratima od veš mašine je pregorela, šta je već, nije bio kontakt. I bio to došao za 10 minuta, popravio, uzeo 20 eura i doviđenje. I sad sam, sad jedem radim, obavljam dalje svoje poslove. Ne, znaš što, to se ne razumijem i onda neću sam da čačkam napraviti veću štetu nego koristiti. Tako da sam zvao ipak to se teži sere. Ma da, najbolje. Šta sam ti rekao, kasni mi zvuk, čujem sebe tamo iza. Šta čuješ? Kad kažem nešto, pa tamo čujem da ponavlja kod tebe. Aha, eho, da, dešava se, dobro, ja to ne... Nema veze. Ali, dešava se. Gdje si sad, dok li si stigao?
Pa evo još, imam 67 km do firme. Upa, dobro. Rechts abfahren. I onda pogodno da se vrati. Da, 3 sata se vozim, pa da, istovarim tamo, imam na dve rampe, moram istovarit naše dvije rampe, onda na trećoj parkiram za utovar. Tamo još oni izvade praznu ambalažu, sami utovar, a ja imam, ja radim pauzu. Do 2 u noći, onda u 2 u noći idem za mini. Aha. Dobro je, super, super. Ja sam završio svoje, šta sam imao sve, evo sad na bankomatu. Da li želite neku drugu transakciju? Da! Podizanje gotovine? Da. Unesite iznos. 1, 2, 3, 4, 5. Da li je iznos plaćan? Da. Da li želite, ma kakva potvrda? Ne. Evo ga. Radio je karticu, aj sad još samo novce. Odlično. E tako. Sad mogu gdje hoće. Sad se bolje osjećaš. Pa da ovo. Da. Koliko si rekao da od Dortmunda si prešao? 3 sata vozim. 3 km? Ne, 3 sata vozim. 3 sata? Pa ispod dole sam. Ispod Lichtensteina sam bio. Pa evo još samo sat vremena, znači 12, pa to je to u jedan, kak mi ovaj rekao, po jedan se dođe. I do 2 riješi šta imam i znači do 2 imam. Pa jesi mi je izmontirao ona video? Jesam jučerašnji. Znači sad kad se vrati, kad dođem u sobu... A to misliš? Kad dođem u sobu... Onda ga dižiš? Ne, budem prvo ću kad dođem kuć smontirati onaj od prekjučer, pa ću njega dići na kanal, a ovoga ću onda ostaviti za sljedeći dan. Da. Znači danas će biti od prekjučer... Jesi ovaj usimio... A jesi ovaj ubacio to za subscribere obaveštenje? Pa nisam, evo, ajde ti reci sad. A, pa dobro, to što ja sad budem rekao, to će oni da čuju tamo u ponedljak, jer što nije poslije. Pa gle, budemo na stranicu, pa napiši na Facebook stranicu. E, može, napisat ću to sad, kad to radi kuće, onda ću ovaj napisat. Ne znam za idući dijan šta ću, ne znam šta ću idući dijan raditi. Nach 2,5 km rechts. Aha, na kojoj strani? Da. Ali mogo bi me sutra... Dobro, pazi. Mogo bi me sutra ko nazvati, evo nam ubacio sam jučer i bio zvao me i ovaj šta dolazi radit ovdje. Aha, rekao si Enes kako se to reći. Pa evo, ja pustio da snima, on psuje tamo nešto, kaže, stavili su mi ga kao moram tu sad iz Milana dolje iz Pavije. Ali super je, pusti ono, slušao sam, super snima, gle, pa to je ono, to je situacija koja je, mislim, ono ko ono, pravo znači kako je, nema plume, razumiješ? Dobro, pazi, to za YouTube kanal nije opasno, ali ja sam sinoć rekao Andreju da ako budu prikazivali ove njegove spotove na televiziji, da ipak malo smanji psovanje. Pa nisam ja psovo, nego je ovo, da, dobro, da, to je, ali ovo, on je, znaš, ono, nije znao, ono, ja pusti ovo, ima... Pa dobro, pa ja sam onako preo, tako da, gde ja sam tu? Pa dobro, ja, ono, drugo je... Drugo, to li pamet, da ja... Pa gle, drugo je kad ja sam snimao, kad sam ja snimao nešto pričao... Kad ja snimam i nešto pričam, drugo je to, onda normalno ono kulturno snimaš, razumiješ. A drugo je kad smo ja i ti u razgovoru, pa kažeš jebi ga i ovo i ono, pa to je ono, to je ono kak razgovaramo, svi, jel, ne samo ja i ti. Da, to su poštapali te. Samo što su sve ove... Pa to su onako... Čuješ? Sve balkanske poštapalice su malo seksi, onako, porno.
Pa da. Da, tako imamo bila je jedan puta na... bila je jedan puta, čini mi se, na YouTube-u objašnjenje značenja reči jebiga, znaš. I koliko različitih situacija možeš da opišeš sa to jebiga, znaš. Pa onda imaš ono razočarano, jebiga, pa onda imaš radosno, jebiga, znaš, pa onda imaš, ne znam, ono besno, znaš. Mislim, to je komedija kad čuješ tamo 56 varijanti ovaj, reči jebiga. Ali dobro, pa to recimo u Nemačkoj nema, razumeš? U nemačkom jeziku nema. Da, dobro, gledaj, različite, različite, drugo je skroz kad kaže ono, ma jebi ga, a drugo je kad ti sad počne psovat, razumiješ, to je nešto drugo, da. Kad ti počneš ozbiljno psovat, a ovo je onako, više seksi, da. Ma da. E, sad stigu na pijacu, tržnicu, treba da kupim neki plastični obruč ili nešto. Nemam ono nekad kad smo bili klinci su stavili kupus drvene one bačke, znaš. I to je ono imalo stegu i sve to, a sad se to stavlja u plastično. I nemam s čim da pritisnem taj kupus, imam ja kamen. Ali nije stvar u kamenu, nego je stvar u onom obruču, razumeš? Da. Koliko ovo košta? Da. To je ja. A reci to možete u ono... Ja nemam ovakve plastične posude, nego imam onako s 50 litra, će to proći tamo. Ja mogu ja sam to... neću ja da ga uguram unutra, nego samo da probam. Ja vidim ja samo će to meni da paše. Ne razumeš. O, super čovjek. Dule na pijac. A sve radnje radim, ovo ima... Ovo će sad da legne kao... Da legne kao kudali sama reći. Hvala. Evo ga. To je dinarne. Znaš šta ja radim? Ne znam. Pizdarije. Evo, okrenuo sam se u međuvremenu, nisam ti stigao reći, pričali smo. Pa govore ono, zamislio sam se. Pa nije sad šta pričam i da nisam pričao. Vozi, znaš, tek sam izašao na ovu autocestu, na šesticu, a i odmah sam imao za 2 km opet za Karlsruhe. I to sam ono, i zanemario, znaš. I već kad sam bio uz paralelno s onim, rekao, čekaj Damire malo, i onda samo pogled bacio na navigaciju, 5,6 km prvi izlaz, dobro je, nije 13. A čekaj, ti sad sa šest silaziš na peticu kod Karlsruhe, tako? Tako je, da. Ja sam gore ispod Lihtenštajna tovario i onda sam vozio, koja to cesta bila je. I tu sam išao i onda sam izbio na šesticu. Znači ja sam sad kod s one donje strane Frankfurt obilazio, jel? Znači bliže tu, tu belgijske granice i ove, kako je, tu više... Znaš kako je naš na karti, više lijevo od Frankfurta sam išao desno gore, a sad sam ga ispod obilazio puno dalje, mislim, puno je bliže, jel? Mislim, bliže odavde odakle sam išao, sjeće se taj put. Prošao sam. Zajebano je samo što na šestici ima jako često zastoja, a boga bi i na petici, sad ne znam kakvi su ostali putevi, ali čini mi se recimo ta petica je kritična zato što sa severa Nemačke svi idu peticom dole za Milhaus, ko će ići dole za Francusku, za Španiju, svi tuda ide. Pa je! I onda malo pa neki zastoj, malo pa neki. Pogledaj, recimo i ovaj tu gore dio gdje sam ja vozio, jebo je šta ima policija danas. Tu gdje sam ja gore ima, znači ima, stvarno ima jedno 10 valjda ovih bauštela. A danas policije, čovječe, znači, gore, znači sam vidio na jednom mjestu je bilo jedno 7-8 kombija na jednom parkingu. Tu na jednom sam još vidio isto jedno 7-8, znači cijela racija.
Ovdje evo stoji jedan i tu gore kak sam se odvajao na šesticu, ide zavoj dole, dva kamiona ispred mene su bila. I prvo što sam vidio ispod nadvožnjaka sam vidio kombi, mislim zelenkasti neki, nije civilni, nije bio onaj policijski. Prvo sam vidio kombi, onda sam tek primijetio kamere, kamere da su stoje pored. I bacim pogled, idem 89. Znači, tu je 100, mislim da je u tome, tako da ovoga nije blicnulo bi na 90. Ali nije blicnulo, je sad. Jednako dvije, ali znaš kako je stave? Ja sam, ma, rekao sam sad, ma neću 87, više od 87 na tempomat, nigdje neću, za ravno. Bilo ravno, bilo zavoj, 70, 87 ga stavim i neću dizat preko. Pa to je sigurice, pa sad 3 km, ako ne znači ništa, ali možda se čuvaju malo rodno u vjetu. Nego, ne vjerujem ja da oni specijalni kamionđe, zato što ovaj se kombima, kad izlaze onda vjerovatno da shvataju nešto drugo, nekog love vjerovatno. Ne, oni su stavili kameru i čuvaju kameru, nikog oni ne love. Kamera je tamo, ona će nafilat memoriju i to je to. I onda nafinjaka će oni fino u uredu izvaditi tablice, podatke, poslat slike i oni su profitirali danas. Pa je, kraj meni. Ali znam, ali pogledaj, ono što ja ponovno pričam, gledao sam čak u Engleskoj, jedan frajer je znači isto video. Pazi, oni su tvrtka. Oni su registrirani kao tvrtka. Šta oni imaju sa mnom? Ja nemam s njima nikakav ugovor. Pravno, znači pravno gledano. Znači, to je, znači oni su, to je znači udruženi kriminal. Da. Znači, po zakonima koji vrijede, po svemu, znači oni su udruženom kriminalu. Oni, znači, postave kameru, slikaju kao firma, firma su registrirani. Jer ne postoje više ni jedno u svijetu, nema više pravne, nema više suverene države, nema, znači ne, ima samo, znači ima samo ovoga firme, znači po trgovačkom pravu se sve odvija radi. Samo je problem što oni nemaju, oni spominju ugovor, oni taj ugovor nemaju. Oni nemaju nikakav ugovor samo kao firma. Ima Klaus ugovor sa mnom, ali nema ovoga, nema policija, nikakav ugovor sa mnom. Tako da, ovdje je sudar. Sudar, a? Nabija se kamion u kamion, da. Dobro, nije strašno. Mogu je ja sam tu dole, kod kao struje na petice video, isto na letanje tako od pozadnje. Znaš li da nismo mogli da prepoznamo uopšte koji je kamion u pitanju, nego sam na zdravi pročita da je aktor. On je skroz bio sam leve čovječe. No, ovo je dobro, ovo je mogo i vrata otvoriti. Ili jasno kas, mislim, ko je brzi. To onda nije opasno, onda nije opasno. Ne, vidim da vozač otvara vrata. Ali ovaj... Dobro je, onda mu ništa ne pali. Čim on može vrata da otvori, dobar je. Ovaj distancer zlata vrijedi. Pa da, ali ga nemaju svi, to samo se ugrađuje kao dodatna opcija, kao dodatna oprema. U standardnoj opremi ja mislim da ne znam da li imaju svi. Kod nas oni mali nemaju, ali ovi šleperi svi imaju distanci, znači imaju, vidi stvarno imaju opremu. Tako da sam, ne znam, sretan sam baš. Pa znači, kako ne bi značio. Sretan sam jer evo šta god imaju, znači će lepara, svi mi se kamioni sviđaju, svi su fini, dobri. Oni mali su opet priča za sebe, ono je igračka, s onim ideš gdje hoćeš, tako da, okej, okay, ono, super mi je, baš sam zadovoljan, sad kad sam vidio i ovo drugo što se vozi, evo, baš se sretan. Sad samo žena još da dođe, da i ona počne raditi, sve pet. Pa hvala. Hvala Bogu. Biće samo malo srđenja. Znaš kako to se kaže? Vreme i srđenje. To ti je najjače oružje. Razumeš? Da. Samo će to treba u životu. Sve ostalo će biti. Ma jasno. Sad sam u jednu drugu trgovinu. Ajde.
baš je zanimljivo. Kupuje, sad kupujemo sad ulet. Pa je. Pa da, evo, sad ćemo da kupimo ovu vrećicu od 3 kg deterdženta. Popravili smo mašinu. Ili da je pustiti u pogod. Tako je, treba kupiti novi deterdžent. Amerika sa 3 kg. Evo kaže ova, u trgovini nemojte noću izlaziti. E, pa ništa Dule, nemoj sad ni brijat to, samo ofarbaju bijelo, treba Deda Mraz neko biti. E, ali mogao bi, zato što mi je na glavi kosi nemam uopšte celih vlasi, ali brada mi je skroz bela. Pa samo onda kosu ovu sad iz blajha i u bijelo sve i i bit ću i Deda Mraz. Ma da, ma ne čovječe, znaš šta, sad više ličim na onog podmorništva iz drugog svjetskog rata, samo ih kapa pali čovječe i da se zavučim podmornicu. Užas jedan. Hvala, lepo dođenje, prijetan. E tako, izašao napolje. Eto, imali su sad subscriberi uživo opskrba, šta kome trebaju. E, to sam ti htio reći, meni je žao mi je što i veka tako ne cene mnogo, jer ja se sjećam samo 80-ih, ti onda još bio mlad, kad je i veko izbacio na tržište Turbo Star, ono je bio avion, čovječ, avion. U to vreme najjači Mercedes je bio, čini mi se, onaj 1944, bio je 1953 i 1935 su se vozile Mercedesove. A i Iveco je izbacio tog Turbo Stara, to je bio kamio, čovječe. Pa vidi kao ovaj Iveco, znači ja kad sam se jednom prije povezao dok sam vozio još Magnuma, ja bio i osno iznenađen, bio automatik, ono koliko je udoban bio kamion. I kad sam ja dobio novoga, isto ono udoban i neko se sa mnom vozio, ono isto kaže iznenadio sam se, kaže nisam nikad u Iveco vozio. Rekao Iveco je udoban i tih je onaj jak je kamion i pol. Kažem, kad bi oni napravili ovako plastike, ko Mercedes i ko Man. Pa de, čovječe. Kad bi samo, kažem, plastike, kad bi to napravili, jesu uljepšali, e sad samo još da one, i već su i gumbići bolji sve, znači još da malo poboljšaju, neke sitnice samo. Ono što ti kažeš, vrata da onako ne lupe, da imaju oni gumice, da. One, tako neke detalji. Pa ja ti kažem, kamion samo takav. Yeah. Na kraju krajeva, kad digneš haubu napred i kad čitaš onu pločicu njegovu, znaš ona šta bude gore. Iveco, znači ono brojevi neki, to i znaš šta piše? Made in Germany. Jesi znao to? Nisam znao to. Digni na Iveco haubu, znači... Digneš po haubu, ono naprijed imaš ona plava, mislim da je pločica i ono ugravirano i piše tamo fino, Made in Germany. To je majko njegov. A eto vidiš. A čekaj, pa prvi stralic kad je izašao, posle Turbo Stara,
onda su uzeli kabinu licenciranu od DAF-a. Znaš da je bio sam, to, ako četvrtak je bio, sam ko potrebe. Prvi stralik. Da. Kad je to bilo, imaš 25 godine već. Ali vreme bi bilo da stvarno počne da upotrebljavaju malo kvalitetne materijale, ona je tvrda plastika, razumeš, škripi kad sunce počne da piči kroz šajbu, znaš, zbog onog širenja i skupljanja od temperature, ono počne da škripi, to nije to. Dobro, kod ovog novog, pazi, ova nova tabla u novome je puno bolja, ima i one gume ispod i skroz nešto drugo. Ono, mislim da ne može tako početi škripat, samo neke dijelove nisu stavljene sa strane za sunce i te neke, ne znam, ova kutija od frižidera, to nisu mijenjali, ali ovo drugo su onako fino već riješili. A pazi, gledaj, kod nas u firmi tamo, ono, mislim... Ali malo je više pokaz, kod Klauta tamo u firmi, ja kažem kod nas, te sam sad skoro rekao kod nas da. Tamo. Kod Klauta, znači, bazi, ima nije jedan, ima njih više koji su napravili po 1.200.000, 1.300.000, 1.400.000. Na satu, s time da se prije u to vrijeme kad su ti kamioni bili novi vozilo podjednako i na magnet i bez. Ali pazi, jednu stvar da ti kažem, na forumima, na internetu, nigde ti nećeš naći da kritikuju njihove motore. Svaki jedan kaže da Iveco ima odlične mašine, da su ti motore stvarno izdržljivi, da mogu da povuku, razumeš? Pa kažem, samo malo da ovoga još poboljšaju te neke stvari. Ja ne, mislim, stvarno je... Pa već je sad došao, kažem, jednog ako još ga ovoga malo zezaju te plastike, te neke detalje, ali ono onako gledajući, ne znam, sad kad bi ja rekao nešto, bolje da ne kažem, da se ne naljute subscriberi. Pazi, slušaj me ovako, pazi, ajde nemoj zaboraviti da si htio reći, znači reću ovoga, novi ovi Iveco što su kod nas dolazili, automatici što imaju isto opreme i ovoga, znači isto sve, uglavnom svu opremu, jel? I ovoga novi Volvo, znači Klaut je počeo kupovati Volvo, sad uglavnom Volvo novi kupuje. Znaš kolika je razlika u cijeni? Volvo je skuplji samo 5000, samo 5000 eura je Volvo skuplji. Bog te ima, onda su i Iveco skupi za mene. Trebalo bi sjest do novoga i novog Volva i novog Iveca, pa vidjeti u čemu je to toliko bolji Volvo, u plastici samo. Pa ne, nije samo u plastici. Ima i ove ovoga, oko teog distancera, tih nekih stvari, ovoga, ima tu je tehnologiju razvijao, ali što se tiče motora, udobnosti i ovako neke stvari, razumiješ, nije sad Iveco toliko puno loši da se kaže Volvo je ono, ne znam, 5 klasa iznad gore, nije baš tako. Znači Iveco još treba riješiti neke stvari i plati cijena ti, pazi, mislim, cijena ti govori puno. Vidiš, veđa napravi 5000 samo je skuplji, samo to nije ništa na kamionu. Pazi, da ti kažem, Volvo ima mnogo dobrih rješenja, ja sam sedeo u novom Volvo, u novom Iveco nisam, ja nisam mero da sad vršim neko poređenje, ali mogu da kažem iz ugla novog Volvo, zato što ima neka rješenja koje drugi nisu ugradili ili su za nijansu loši. Naprimjer, evo, da krenemo od menjača. Volvo ima sad, uveo je kao dodatnu opciju, kao dodatnu opremu, duplo hvačilo. Posebno taj e-shift menjač je inače dobar, izuzetno dobar, je sad su ubacili duplo hvačilo, tako da ti kad recimo ideš u brdu, i primjera radi, ideš 600, razumeš,
on je već pripremio sedmu, razumeš? I na određenim obrtcajima on glatko prebaci u sedmu, kasnije glatko prebaci u osmu, nemaš onaj jedan milisekund kada on gubi obrtni moment, razumeš? Da, da, to se... Ostali kamioni sa... E, a to u brdskoj vožnji puno znači kad ti njevec na manci onoga navuko, razumeš, ne znam, recimo lupom u šestoj i hoćeš da ga robneš u sedmu i u toj jednoj sekundi dok on prebacuje šestoj u sedmu, on izgubi obrtni moment. Razumeš? I onda mu je teško da izvuče iz sedmu. Gle, to se slažem, recimo, na tome, znači, u tim stvarima je otišao, ali, recimo, znači, ta cijena, oni su spustili cijenu, on je malo kod skuplje Diveka i mene poveze čovjek, ja stopiram iz Kutine, sjednem na Bregani, idem do Gorice s čovjekom, ja uđem u kamion, Volvo rekao novi, kaže on je, pa rekao, koliko, evo, kaže, bio jednom u Italiji sa njime, sad idem drugi puta. E, znači, on nije imao jastuke vjerovatno na kabini ili gdje imao je nešto manje jastuka, znači nije se mogao usporediti sa mojim onim, s mojim onim šesticom, onim što sam vozio iz Stralisa. Znači gdje god je rupa, sve je lupalo, sve se osjetilo. I sad razumiješ? Imaš posao, ja sam gledao na njihovom sajtu. I sad, ima koji nemaju jastuke napred, nego su gibljivi. I on je neudoban, pazi, ja kažem, ja sam džabat i sad tu ne znam da imam, da imam i veka automatika, da ima, ne znam, distancer i ovo drugo sve što ima i okej, pa rađe mi to uzo, nek da mi da, evo ti novi Volvo ima, ne znam šta, a ja svaki kamenčić osjetim na cesti. Razumiješ? Da, to su sva. Evo, man je čovječe, evo, man je udoban super. Duplo tiši je u kabini od Actrosa. Actros ima ljepše, ne znam, ono, neke tu jednostavnije na satu, ne znam, malo brže mi krene ono na semaforu, jel, kad brže ušao, da prije, odmah se krene pomica. Ali je ovaj ljepše, znači, kad sam sad, vozim i sad kliknem samo tempomat, znači ne moram ono klikat zubiće dole, ali nema da povučeš tempomat, ovaj retarder. Nego ti znači ga klikneš ga prema sebi, on je ubacio prvi zubić, pa klikneš drugi, treći, šest zubića. Ili ako ga kliknem gore na gumbić, on maksimalno koči koliko može. Znači retarder se uključuje maksimalno i usporava kamion. I kad kreneš šaltat, on nije jako bučan. Dok Mercedes, kad si mu povukao retarder, on se počne derat ko jare. Baš ono, znaš, baš ga čuješ. To je istina. I sad kaže neko ovo je bolje ili ono je bolje. Krenemo raspravljati, neko kaže Volvo Scania je klasa iznad svih. A ti će mi biti klasa Volvo iznad i recimo i Iveka, ako nema jastuke i osjetim svaki prelaz na cesti. I osjeti, razumiješ, i osjeti svaki prijelaz na cesti, znači, okej, pazi. Da ti dovršim sad što sam ti reći. I sad recimo kod tih rasprava, pa tu se možemo natezati ono, ne znam do kad, razumiješ. I sada mi neko kaže, gle, imaš ovdje ne znam koji kamion, ali nema ti opreme nikakve, znaš, nema jasnog jedna kamion, a imaš ovaj kao nije toliko, ne znam, kao poznat kamion, jel, ajde, sad ne kažem uopće koje marke i šta. Ovoga. I da kaže, gle, ima svu živu opremu, jastuci, bla, daj mi onda toga bolje. Razumiješ? Ne može se oko toga se ne može raspravljati iz jednog osnovnog razloga.
Zato što nemamo mi svi iste kriterije. Razumeš? Ono što je meni važno i ono što je meni bitno da postoji u kamionu nekom drugom je manje važno. Njemu je možda važno neki drugi detalj. Razumeš? Meni je važno da imam prostora gde da odložim cipice, garderobu, da je utoban, da je komforan, razumeš, to mi je važno. A sad, da li će, malo da presi ili neće, će jebeli, znači, to nije toliko. Pa to ti je... I da li će da ima prokrek u zvezdu, napred, E, pa to ti je to ono što kaže, recimo, ovoga, sad, primjerice, ne znam, ima, vozi Scaniju i sad ono ima one auspuhe i ono bruji, kad izađeš poslije ušima ti zruji. Ja više volim da je ono što da ga ja ni ne čujem. Da fino plovi, da ga ja ne čujem, evo sam šalta, sam drži razmak, meni je više to. E, ali neko voli da čuje motor kako radi i onda kaže, joj, najbolje ono čuje, pa ti voliš to, upravo to što ti pričaš sad, tebi je bolje to i onda onda bi ona bez veze kad nego komentira ovo je iznad klase onoga, ovo je manje bolje, ovo je onaj opet tvrdi, vidjet ćeš da je manu kam gle. Znači sve je to što ti kažeš stvar ukusa ako prvo, ako drugo znači o kojoj opremi govorimo. Da. Jer meni recimo čovjek je vozio povezome jedan... To... Pa... Molim? Da, slušam. Ovoga čovjek me povezu, čovjek je već pred penzijom skoro. I ono, Nova Scania, Scania Nova Scania, isto ne znam, ima 10-15 tisuća kilometara. Ja kažem ono, Nova Scania i to, ma kaže on je, ali ja sam, kaže, vozio Mana, većinom vremena Mana, i ne znam šta još reće. Ovoga. I kaže, sad sam, kaže, dobio ovog novog Volva, kaže, ja se ne mogu, ja, meni, evo, ne mogu se naviknuti, kaže, mene ubije me bubrezi, leđa mi rano, znači, kaže, tvrd mi je, kaže, a kamion je tvrd, sve on ima, sve to lijepo, novo, sve super radi, prekrasan kamion, sve, ali, kaže, ja nisam navikao, meni je on pretvrd. A onaj mlađi, on voli, tvrđi malo, on u zavoje ide, razumiješ, nije njemu bitno, on ne osjeti da to udara po leđima još. I onda kaže Scania najbolja, ovaj će reći opet da. Nije Scania najbolja, ja sam star, mene udara po leđima. E to ti je to stvar ukusa, eto, to ti je to. Tak da sam, rekao, ono neću više. Samo ću reći ovo mi se sviđa, evo lijepo mi, ovo mi je dobro, ono mi je, svi su mi kamioni i lijepi i dobri. I neke novi, neki ima opreme, sve okej, okay. Ali ne bi si htio s nikim raspravljati osim s tobom ovako kad diskutiramo, možemo ovako pričati, ali da se krenemo ono navlačit, da mi neko počne navlačit da je taj baš kamion baš najbolji, da nijedan drugi nije dobar kod taj, e to baš ne bih htio, tako znaš, ono, takve rasprave, to ne. Ej, čovjek, ja imam dovoljno godina i pamtim. A hvala Bogu i vozio sam. Ne znam da li si čuo za Dajc. Šta je Dajc? Dajc? To je Mariburski tamo. Znam. Dajc, vozio sam starog Dajca i češko sam se... za nešto. E sad Dajc, a taj Dajc, oni stariji Dajčevi, oni nisu imali hidrulični volan batu. Nego kad si natovaren, pa treba da... Čoveče, ustaješ sa sedišta da nam odaš volan. Razumeš? Znam. Doslovce ustaješ, da. A ja sam u vojci vozio, pa jedan. Doslovce. Pa ja sam u vojci vozio, dajte kujena. Da, neke ovaj, čupite. U vojci sam vozio, dajte kujena napred, na vrhu one ljuške imam čekar. Ono, vidimo. To sajlo. Da sam izvlačim. To mu daje još dodatnu težinu. A ima kuću i napredina, a još diferencijal na prednjoj sobi. Dodatni. E, a nema hidrulika na volanu. Pa čoveč, to bubrezi ispadaju kad ti ustaneš, sediš te i montaš volan u civini čoveč. Razumiš? E, to je kamion. Razumiš? Ili recimo kad ga šaltaš. Kad ga šaltaš, Dajte, to je to, dajte se malo kupu pačno, razumeš. Kad ideš iz više u nižu brzinu, ti svi pritisneš kolačke i izbaciš kroz.
ovaj, recimo iz pete, razumeš, i pustiš kvačilo u neutralu, onda puno utiskaš kvačilo i rohneš mu četvrti, razumeš, i onda pustiš kvačilo. Uvijek dva puta moraš da pritiskaš kvačilo. Da, da, duplo kvačilo, da. Raba isto, rabu, rabu. Bilo muče. Rabu nije znao svako vozit. Da, da. Ili recimo, znaš šta je FAP? FAP? FAP, bombita. Bombita se zvani. Pa znam FAP, pa da. To je ima onako... E, pa FAP, ja imao je ono trafiš kabinu, ali onako tamo okrugle se ne bilo je. Nije imalo ošte uglove, nego je imalo onako kao, bilo je ovo. Ima se zvali FAP bombita. Znaš ti kako to puši čas? To recimo da odvezeš tu svoju turu od 300 km i kad izađeš napolje, onda da su koji nećeš trku da zvoni. To samo duje ušima je. E, a ja se ono ljubim... A mi se ono žalim, nisu dobro policu napravili, nije malo mi je daleko da odložim mobitel. Ili kažem ono, ovaj mi punjač, desit će mi se, moramo biti loži. Tu nije baš, mogli su to malo bolje napraviti. Imamo takve primjedbe, da. I onda krenemo u raspravu, ovo je bolje, ovo je loše. A gdje je sve dobro? Samo koliko imaš sreće u kojoj si firmi, kakvu si opremu gazda kupio, šta si ti dobio ko vozač u kamionu. Kažem, nije ni... Ma da, to je. Da je novi Volvo super je, ali ako je gazda uzao bez frižidera i bez jastuka, džaba ti lijepo šalta. Ovdje zato što ovdje pati mogu pati da jedan od jeftinije kamiona. E, a znaš šta još? Zato je popularno. Sad sam se sjetio, znaš šta još Dule? Da. To mi rekao ovaj dječko, on je vozio i Veka, vozio je i Scaniju. Znači dobio novog Volvo, on je ono, nije se da on je ono, praktički su ga čupali van iz Scania, jer on obožava Scania. I Volvo kaže ono lijepo, sve super, kaže on, ali nećeš vjerovat čovječe, ono bilo hladno, kaže ja sam se smrzao. Ja kaže u krevetu ne smijem se nasloniti na ovu stijenu zadnju. Kaže to izolacije nema apsolutno ništa. E zato je on 5000 samo skuplji od ovoga, od Iveka. Jer on je u puno stvari bolji, ali su u nečemu morali štediti da bi spustili cijenu, da bi se dobro prodavao. Pa je onda kaže, vidiš, Volvo je super kamion, je. I samo 5000 je skuplji, da, ali nešto fali. Isto ko što sam ja vozio Astru, prije kupio moj tast, isto Astru, ali 7 godina nakon toga, već je izašla, dve linije su već izašle poslije toga. I oni su, znači onda još proizvodi još uvijek Astru Classic. Ali ja dignem haubu, nema izolacije, ni do kabine, ni na haubi. On je unutra glasniji od mog. On nema nekih detalja, ne znam, ručkicu neku, vamo, tamo, razumiješ? Znači nije to isti auto, ali potpuno drugačije. Nešto, ali on je Classic, on je malo košta, on se radi, ono, proizvode ga ko upaljače, ono, imaš na kile, jel? I to ljudi kupili auto dobar, znači pouzdan i dugo vozi. To ti isto, znači ovdje oni su kod, znači sad niko ne priča Volvo sve, ali niko neće reći da je istina, nema izolacije. Pa kad zagrije ili kad po zimi, razumiješ? Tako neke stvari. I onda kažem, nećemo se prepirati koji je bolji. Idemo samo, možemo ovoga diskutirati ovako, ovaj ima ovo, meni se kod ovoga sviđa. Ono, jer sad ti pričaš, ti znaš puno tehničkih podataka i to ja jedva čekam. Ja ću gledat video kad budeš ti pričao ovoga, o tim stvarima, razumiješ. Ili ja oko tog se nisam puno, ono, nisam istraživo i gledam posao porodica, ovo, ono, razumiješ i... Nisam sad oko toga, kako bih rekao, već dugo vremena je prošlo i navozio sam, sad baš me zanima je li ovoga MP3 4 ili ovoliko to što, koja nisam, evo na ovom manu ne piše, nisam je morao otvoriti da vidim koliko opće konja ovaj kamion, nemam pojma, nisam ni šta me briga, ide lijepo ide kamion, ali čekam kad ćeš ti te podatke tehničke sve izbaciti van. Ono kad si objašnjavao mi pa još onda u detalje, retarder i intarder, jel, to ćeš ti kad budeš snimao fino ljudima objasniti, znači u tehnički da je Dule broj 1. Pa ne, znaš zašto, zato što ovo je,
nekako ja se osjećam komfornije i udobnije ako znam kako šta funkcioniš. Dobro, to daleko od toga. Znači, moraš znati upotrebiti ono što imaš, jel? Ne, ajde sad recimo da znaš ono, da sedneš u neku Alfu, jer sad smo se bavili, izašla ova nova Alfa Romeo Giulia. I ona ima na volanu leve strane crveni jedan gumb, znaš. A ona u stvari služi za sad crveni motor. I sad jedan lik je kupio novu Giuliju i sad došlo da nam opet, znaš, kao super ekstra auto, ono boli glava, malo i skup, moj ukus, ali je ekstra auto. I sad ja pomenjaku i pita, a šta mu je onaj crveni gumb na volanu? Rekao, znaš šta je to? To ti je, kad imaš neku situaciju, kad je gubao sve, udarit ćeš neko, onda samo stisneš gumb i izbaci gde mi sediš se napoliš u stolu. Ljudi pa mi spomenu ovo to je. Na ruku je, da, na ruku je tu, na volano, najbrže može stisnuti. A ne, da, ne, ovoga, bitno je kad nešto imaš da znaš čemu to služi, jel? Ne samo zato, nekaj ja sam ono, sad neko ti kaže, ej, retarder je odlična stvar, ona će da, znaš, ono, sporava, siguran je retarder, znaš, svoj, kad je... Išao je kada je prizavu iz slabo, ali ja hoću da znam malo je signal se bio izgubio. A znaš šta si me sjetio? Sjetio si me moje priče od mog kuma jednoga. Ovoga, imao je on motorčinu, ono, i vozio se slavno. I ono, u stvarno je vozio se on, bravo se vozio s motorom. Međuprostor, pa... Aha. E, ovoga, da ti ispričam sad, samo to što se sjetio... Još da mi ne ispričat sutra ništa, signal se gubi stalo. Me čuješ? Čujem te, gubi se signal jako. E, ovako, kaže ku moj, gubi da... Se. Imaj motorčinu, ono i voze se stvarno s njime. Sad kaže, dečki tamo sparkirali motore, i stoje ono, znaš, kacige su na retrovitno ono, na šta ja znam, pokočeni tamo, ono, dijela su to, cipele, sve ovo. Kaže on, ja dole, vamo, tamo, kaže u zavoj, onaj gore u, ne znam, u Rogoži, kaže, polego ga, kaže, koljenom dole do asfalta. Kaže, 170 u tom zavoju. Pa kaže na drugu stranu, kaže opet ovoga, prođe kod njih, sad naš priča, ovo ono, on stoji pored i sluša. Kaže on, ja kaže, s kojim to motorom? Kaže, pa s ovim ovdje, to je tvoj motor, da. E, kaže, vidiš onaj, kaže, crveni, onaj tu, ono par metara dalje, njegov motor. Kaže, vidim, e, kaže, vidiš, ono je moj motor. A, kaže, da bi ti vozio, to što si ispričao dečkima koji te tako slušaju, pretvorili su se uho i slušaju tvoje priče, da bi ti vozio takvu vožnju, tvoja guma bi trebala izgledati kao ona tamo na mom motoru. A ne kao ova tu tvoja koja je izlizana samo za prst po sredini. Jer kad se motor obori, kad koljeno ide do asfalta, e onda guma izgleda kao ona moja. Kaže, gotova priča, ovi kaže, različni se klinci, ono, smiju se, znaš, oj, njušku spustio dole.
to su ti one priče, znaš, kad ja ovo, kad ja ono. Imali smo mi jednoga tamo na Petrokemiku, jedan je takve. Pa to je oni šoperski pričama što sam ja pričao. I onaj, taj šta mu je getriba ispala, pa se okrenuo da ju pokupi. Bilo ono čak komentara, priča ja gluposti, kao ono, zbog takvih baba ko što sam... Jesi vidio onaj komentar, zbog takvih baba ko što sam ja nastaju takve priče? Pa nisam ja baba, čovjek je s nama tovario, ja kad bi ga vidio bi ga danas prepoznao. Samo kad bi ga vidio, čovjek je nama pričao tamo kako je getriba ispala. I on se okrenuo, vratio polju. I brod iz rijeke se okrenuo da ga vratili. Ništa. Ovaj... Takve staviš na ignor i pa jesam, drugi nema. Pa ne vredi ništa. Naš. Mislim, pa nije ništa, vredan točni život. Sada. Ali mislim da ne ono... Ej, Damire, pozdravljam te, idem nešto drugo raditi. Može, evo ja još imam 15 km idem izlaz. Idem nešto drugo raditi. I ja isto, evo, nadam se samo da je rekorder ovo snimio. Nadam se samo da je rekorder snimio da neće ovoga biti da je error. Jer evo, lijepi 48... Lijepi 48 minuta sam snimio. Pozdrav dole, čujemo se. Super. Ajde. Živio. Ćao.